čemu je stvar? Hoćemo platu. Zna se, u petak nema problema. Gde smo para? Nema publike, nema para. Pa zašto smo prekupili paraćinsko platinije? Kad ćeš pre god da sad pučeš? Ajković, bre, si poremećen. Zašta kredit, čoveče? A vas ni lepa Brena ne bi mogla da spase. Molim druga Palitića. Jasno! Jasno! Neko nam se meša u vezu. Nema problema. Otvorite, policija! Niško, policija! Policijska banda, otvorite! Otvorili ste! Nadajte se! Krvnicima se ne predajemo! Otvorite, policija! Malite arhivu! Otkud vaša žena ovde? Popela se mrdevinama sa terase. Nisam ja naivan, znam ja. Da nije ovo vaša žena? Idi vidi pa mi javi. Izvinite, molim vas, ja tražim svoju ženu. Znate, to nema smisla. Ja ceo sat čekam u kolima, a rekla je samo 5 minuta. Izvolite u čekaonicu. Hoćete da popijete nešto? Nemoj, ti mene razumiješ. Kučke agresorske! Bolničar, brzo! Muka moj pa. Ej, jokaš, jokaš. Koliko je vremena prošlo od tada? Ne razumijem kako dobite treću nagradu. Lepa Brena u komediji Hajde da se volimo jedan. Zaključaj ću te! E, ja ću ti pobjeći. Ako si ti da mi naređeš? Nisi možda čale neki, a? Hoćeš utokom da me pritaraš? Da ga provjeriš kao muškarca. Jednom bit će dosta. Dava mi je 200 eura, ali ja nijesam šćela. Pi, budalo jedna. Neću o tome, ja se dosadim. Ja dosadim. Čekaj, lolo, pitanje je nesporazum. Sve je to moje, a ništa nije moje ljubav. Uzmi ili ostavi, ja nemam šta više ti da. Imaš sina. Evo ja sad s tobom pričam, a nju vidim. Ja tebe na nju ličim. A sad, da pređemo na stvar. U drugo sam stanje. Ko trudan. A tvoja šer? Oće Petrašin da se ženi. Ne bi moja kova dala da je neko pipne prije brak. I da oću tebe. Ili ni jednu drugu. Druže Lazo, sreća rad. Zdravo. Drugarice Klara, ja Monkat. Kasanjik sepem. Karam, karam. Štaš ti? Vegetarijanac. Pa neka si moš malo mesa. Đorđi je moj kum, drugi ne može biti. Druže kume, ako dođeš dolje u Primorje, pojedeš kumu, oboje ću je zaposliti. Šta, goli ljudi, pa što? Ali kako da objasnim ome kumu izmeđeće? Kaže šta, da giremo ako treba. Biće onako kako ti kažeš. Šta je bilo? Ne morate odmah pokazivati da ste iz šume dovedene. Ovo nije za mene. Nijesu oni goli od sirotinje. No, odbije se. Oni su fini. Mira Furlan. Čer iz Pobirovca Zelja Crkote i sinovica Lala Crkote u ovu kuću neće. Ne, nakon ne poludim. A ako poludim... Moš i njih dva oženit, mene će bi svezu.
A dobro, tata, što? Zato što imam pik na njih getošku. Za njih je ova kuća zabranjena, jasno. Za njih je ova familija na crnu listu. Ma jesi, tato, u pravu. Pa ona je baš fino i kulturno čeljade, pa tako sva kaže, tato. Fina nije. Čuo nije. A kako? Ubiću li sebe i djete? Sve će se sve. Evo, ja sam spreman da uradim sve. Samo kaži. Baš sve. Dobro mi došao, zete! Ura! Dobili smo još jednog brata! Šta se dogodilo? Sina boli su ideje. Ptičica je uletela u kavez. Kultna serija Gordana Mihića i Darka Bajića. Amerika, sine. Nema sljedećeg puta, sine. Ja kažem im. Pogledajte i prve uloge današnjih bardova srpskog glumišta. I teme koje nikad nisu bile aktuelnije nego danas. Nisam ja Kevin. Sivi dom. Pa on stvarno odlete. Subotom od 21 na prvom programu RTS-a. Možeš da ti nabavim bombu? Čubore! Ajde, Tiranić, priključi se. Hoću da igram fudbal. Hoću da igram i zarađujem. Pa nisi ti Moša. Samo Moša može da igra i zarađuje. Zovu me Moša. Ja sam fudbaler. Otkud ti u mojoj ulici? Jel te zanima desno krilo fudbalskog kluba Blisk? Daj golov. Ti nešto ljut? Zgodan. Vej svoje posle. Lepo pleš. A kako se ljubiš? Nisam se nikad ljubio. Ti? Šta? Jesi ljubila kad? Da Moša.